ono što bi ja ispred sindikata mogao da izdvojim su dve teme koje smo danas obrađivali na Republičkom sesu. Prva se odnosi na stanje kolektivnog pregovaranja u Republici Srbiji. Zaključili smo da kada su javna preduzeća, odnosno tamo gde je država poslodavac, tamo imamo potpisane kolektivne ugovore. Kada je u pitanju realni sektor, odnosno privatni sektor, tamo možemo da kažemo da ih skoro i nemamo, ako izuzmemo putare i evo ovo danas što smo dobili informaciju vezano za estradne umetnike. Znači, ništa iz realnog sektora nemamo kao potpisan kolektivni ugovor. Suština je na procentu Unije poslodavaca, odnosno njihove brojnosti da bi mogli da potpišu kolektivni ugovor, on je 51% trenutno. Ono što smo se bazirali, znači ceneći situaciju vezanu za koronu, za stanje u kome se država trenutno nalazi, zaključili smo da ćemo pričati samo o tome. I kada se bude menjao zakon o radu, mislim da tu treba bude fokus, da se taj procenat, kada je Unija poslodavaca u pitanju, spusti na nešto što je realno. Druga tema, pomenuo je predsedavajući, vezana je za cenzus kada je u pitanju dečiji dodatak. Naime, 9.200 dinara je cenzus po članu porodice da bi dete imalo dečiji dodatak. S obzirom da je od 1. januara minimalna cena rada 32.000, faktički da sad kad imamo porodicu gde jedan radi i ima minimalnu zaradu sa malim detetom, ta porodica nema pravo na dečiji dodatak i neophodnost je podizanja tog cenzusa. Ministarka je, naravno smo svesni da to nema veze toliko sa ministarstvom rada, ali smo ono što me raduje konsenzusom usvojili potrebu da se to rešava na mesto gde treba da bude rešeno. Mislim da je ministarstvo porodica je tako. Briga o porodici.